Pripremila sam 2 kg opranih paprika i prvo što ću raditi, očistit ću od peteljke i semena. Ovako zasečemo gornji deo i očistimo unutra. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve paprike. I očišćene paprike ređam na pleh od rerne obložen papirom za pečenje. Paprike odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 250 stepeni da se peku 20 minuta. I paprike podižem gore, bliže gornjim grejačima. Ovako izgledaju paprike nakon pečenja 20 minuta i okrećem ih sada na drugu stranu. I paprike odnosim u rernu, bliže gornjim grejačima, da se peku još 10 minuta. I evo, paprike su pečene i sada ih stavljam u šerpu. I paprike poklapam i ostavljam da se ovako postepeno ohlade i potpare da možemo lakše da ih očistimo. I evo, paprike su se prohladile i lepo potparile i sada ćemo ih oljuštiti. Evo ovako. I tako ćemo ljuštiti sve paprike. Očistila sam paprike i sada ću ih iseći. I tako ćemo iseći sve paprike. Isečenu papriku prebacit ću u činiju. Isekla sam papriku i sada ću jednu glavicu belog luka iseckati na listiće. Nakon belog luka iseckat ću i jednu vezu svežeg peršuna. U papriku dodajem beli luk, peršun, 100 ml maslinovog ulja, 100 ml 9% sirćeta, dodat ću jednu kašičicu soli, pa ću sve promešati. Primljenu salatu sipam u tegle. Tako ćemo napuniti i drugu teglu. Obrisat ću vrh tegle. I zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ću tegle za pasterizaciju, na dno šerpe stavljam krpu i unutra tegle. Vodu sipam do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizovat ću 35 minuta. I evo, pasterizacija je završena.
i izvadit ću tegle iz šerpe. Ostavite tegle da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Oprala sam 2,5 kg paprike i prvo što radim, čistim od peteljke i semena. Evo ovako. I tako ću očistiti svu papriku. Očistila sam papriku i zatim ću iseckati na listiće 2 glavice belog luka. Nakon belog luka iseckat ću i 1 vezu svežeg peršuna. Sjedinit ću sve sastojke, u činicu dodajem 10 g bibera u zrnu. Dodajem 50 g soli, 100 g šećera, peršun, beli luk, 200 ml 9% sirćeta i sve ću to promešati. Mešajte dok se ne istopi so i šećer. Šećer i so se istopio i ovde sam pripremila 500 g šargarepe isečene na kolutiće. Paprike krećemo da punimo sa smesom. Uzimamo 1 supenu kašiku, sipamo u papriku i papriku ređamo ovako dublju 1 posudu. I tako ćemo odraditi sve paprike. Posuću šargarepu preko paprika. Nastavimo da punimo papriku sa smesom. Stavljamo odozgo, ređamo i tako ćemo odraditi dok ne završimo sve sa paprikom i sa šargarepom. I evo, poređala sam red paprike i red šargarepe i ostatak smese preliću preko paprika i šargarepe. Sada na paprike stavite tanjir. Odozgo pritisnite sa balonom vode i ostavite da ovako odstoji preko noći. I evo, paprike su ostojale preko noći. Sada ću skloniti ovaj balon sa vodom i skloniti tanjir. I evo, pogledajte kako izgledaju paprike. Kako su se fino ispeglale. Zato se i zovu peglane paprike. Vidite koliko su tečnosti pustile. I sad ćemo ih ređati u tegle. Uzimamo papriku i ređamo u teglu. Ovako je posložite i pritisnete dole na dno. I tako svaku papriku i pritiskate između. Poređate malo šargarepe, pa opet papriku. I tako dok ne napunimo teglu. I ovako napunite sve tegle. Tečnost koju je pustila paprika sipat ću u tegle. U svaku pomalo.
Ako negde zafali tečnosti, sipajte vode. Evo ovako da prekrije papriku. Prebrisat ću vrh tegle. I zatvaram tegle sa čistim i novim pokrcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i pasterizujte 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe. Tegle ostavite da se postepeno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U pleh koji sam obložila papirom za pečenje, složit ću opranu papriku. I papriku sada nosim u prethodno zagrejanu rernu na 250 stepeni da se peče. I pleh stavljam ovako bliže gornjim grejačima. I evo nakon 20 minuta pečenja kako izgleda paprika i sada ću okrenuti na drugu stranu. I vraćam papriku u rernu da se peče još 5 minuta. Evo ispekla sam paprike i sada ću ih staviti u šerpu. Poklopit ću paprike i sačekati da se ohlade, tako će se lakše oljuštiti. I paprike su se ohladile i sada ćemo ih očistiti od ljuske i od semena. Vidite kako se to lagano sada čisti. Fino su se potparile. Izvučete peteljku i očistite seme. I ovako očišćene paprike stavljam u lonac. I kako ćete prepoznati kvalitetnu papriku, lako se ljušti, mesnata je i ima malo vode. Očistila sam papriku i sada ću je iscepkati. Cepkate ovako na manje komadiće i stavljamo je u cediljku da se dodatno paprika procedi. I ovako očišćene paprike ostavit ću da se malo procede. Sada ću u jednu dublju šerpu sipati 200 ml ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i sada spuštam papriku u šerpu na prženje. I papriku sada mešamo, smanjimo temperaturu na nižu, da ne bi paprika izgorela. I mešate i upržavate narednih 40 minuta. Dok se paprika prži, iseckat ću 2 glavice belog luka. Sada ću začiniti papriku.
dodat ću 2 kašike soli. Dodat ću seckani beli luk. Zatim ću dodati 4 supene kašike 9% sirćeta. I sve ću ovo promešati i nastaviti dalje da prži. Ja sam salatu probala i dodat ću još soli. Znači nema tačne mere za ovu salatu, dodajete so po vašem ukusu. Dodat ću još 2 kašike i promešat ću. I dodat ću još 4 supene kašike 9% sirćeta. Promešat ću i pržiti još 10 minuta. Tegle sam sterilisala u revni na 100 stepeni 30 minuta, a ovde u ključaloj vodi sterilišem poklopce. 10 minuta. I salata je gotova i sada ću napuniti tegle. I pre zatvaranja tegle očistit ću vrhove da poklopac lepo nalegne. Čistim sa sirćetom. Sad ćemo staviti čisti novi poklopac i dobro zategnuti i tako ćemo odraditi sve tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg paprika koje sam prethodno oprala i sad ću ih očistiti od peteljke i od semena. Evo ovako. I tako ćemo očistiti sve paprike. Očišćenu papriku iseći ću na krupnije komade. I iseckanu papriku usitnit ću u secku. I ovako usitnjenu papriku prebacujem u činiju i tako ću odraditi sa ostatkom paprike. Nakon paprika usitnit ću 1 glavicu belog luka. I u činiju sa paprikama dodajem beli luk. Iseckat ću i 1 ljutu papriku. I usitnit ću je u secku. I nju dodajem u činiju. Izrendat ću 500 g šargarepe. Sjedinit ću sve sastojke u dubljoj šerpi. Dodajem 120 ml 9% sirćeta, 40 ml maslinovog ulja i soli po ukusu. Ja ću dodati 1 nepunu kašiku. I sve ću promešati. I salatu punim u čiste tegle. I ovako ćemo napuniti sve tegle. Obrisat ću vrh tegle sa sirćetom.
Zatvaramo tegle sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjit ću temperaturu i pasterizovati 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja, vadim tegle iz šerpe. Tegle ostavite da se postepeno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe i uživajte u zimi u ovoj predivnoj salati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!